U mesnoj zajednici Bakionica održana je po prvi put manifestacija pod nazivom Bakionička svaštarijada. Manifestaciju su organizovali mesna zajednica i fudbalski klub Bakionica na prostoru ispred mesne zajednice i fudbalskog terena. Na inicijativu Grupe mladih entuzijasta ovaj prostor je sređen i očišćen i poslužio je kao odličan teren za održavanje manifestacije kao što je bila svaštarijada. Ovu manifestaciju svečano je otvorio sekretar fudbalskog kluba Bakionica Srećko Tešović. Ispred mesne zajednice i fudbalskog kluba Bakionica pozdravlja sve učesnike prve svaštarijade u Bakionici i proglašavam otvorenu prvu svaštarijadu. Hvala. Dakle, ideja da uopšte napravite ovakav neki događaj i šta je ovaj cilj okupljanja? Cilj okupljanja je druženje naroda i pomoć fudbalskom klubu Bakionica. Na koji način se ogleda ta pomoć? Pa pomoć u donacijama i držanjem ove šatre i donacije. Koliko imamo ekipa danas i šta je ono što će ovi ljudi spremati? Ljudi će danas spremati razne vrste jela. Gulaš, riblja čorba, pečenje prasadi, jagnjadi, jarića i to je... i tako dalje. Najavili ste da će biti nekih drugih sadržaja, šta je to što očekuje, što vas očekuje još popodne? Popodnevno program se očekuje od 13 časova bacanje kamena s ramena, od 14 časova mučenje konopca, od 15 časova fudbalska utakmica seniorskih ekipa fudbalskog kluba Jedinstvo i Jedinstvo iz Kalenića i fudbalskog kluba Bakirca. Od 17 časova je fudbalske utakmice mlađih kategorija fudbalskog kluba Sloga Požega, OF Požega, ženski fudbalski klub Požega, fudbalski klub Dobrinja i fudbalski klub Zdravčići i Pilatovići. Deca će dobiti zahvalnice i pobednici će dobiti pehar. Znači ovo je organizator mesne zajednice i fudbalski klub Bakionica? Da. Ovo je prva godina, da li će ovo da bude tradicija? Pa, nadamo se da će oživjeti i da će postati tradicionalno druženje. Rekli, koliko ekipa ima? Ekipa ima 26. Pored okupljanja, druženja i pripremanja jela, ovaj dan je bio značajan i po tome što su meštani Bakionici i fudbalski klub Bakionica otkrivanjem spomen ploče Miroslavu Simoviću Krkoši na taj način želili da se zahvale na dugogodišnjem pomaganju i finansiranju ovog fudbalskog kluba. Danas imamo posebno otvaranje spomen ploče pokojnom Miru Simoviću Krkoši zvanom, jer je on jedan od najvećih donatora fudbalskog kluba Bakionice. On je, dok je on bio ovdje i dok je donirao fudbalski klub, naš je klub igrao u regionu. Dve sezone igrao u regionu i dve sezone je išao na pripremi, jednom na Zlatibor, a jednom u Vrnjačku Banju, što je u veliki uspjeh za jednu seosku ekipu. I mislim, danas je njihova porodica, pozvali smo njih da otkriju ovdje ovu ploču, jer znak zahvalnosti i fudbalskog kluba, a i veterana Bakionice, čija je inicijativa da se otvori ova spomen ploča. Ekipe su se pripremile i počelo je spremanje jela, a mi smo ih obišli u nadi da ćemo pronaći neki tajni recept. Ovo je ekipa koja? Ovo je ekipa je logistika. Dobro, šta vi danas spremate? Mi danas spremamo jaretinu. Jaretinu? Da, jaretinu. Ili ima neki posao, vidimo da to se vrti, jel tako, na tome? Pa sve standardno isto, samo što je jaretina malo manje ljudi spremaju jaretinu, ali jaretina je mnogo lepo i kvalitetno meso, kad se lepo spremi. Otkud je pao izbor na jaretinu? Pa eto, svi prasići, jagnići, može jedno jarence. I koliko vremena treba da se... Pa isto vremena treba, isto kao i za prase za jagnje, do 4 do 5 sati. I kako je meso? Meso, probat ćete, ekstra, vrhunsko. Ili se preliva sa nečim, ili ima može neka tajna? Može se prelije vinom ili pivom, belim vinom ili pivom. Dobro, koliko vas ima u ekipi? U ekipi nas ima 6-7, zavisi, a bit će nas i do 15 večeras. Jel prvi put učestvujete na ovakvom? Pa prvi put učestvujem na ovakvom situaciji, ali ćemo naravno nastaviti i dalje. Evo, još jedna ekipa. Ekipa je koja? Ima od Plasta. Dobro, šta spremate vi danas i da li je ovo prvi put da učestvujete? Spremamo prase. Ovo učestvovali smo u Otnju na prasijadi prošle godine. Isto je bilo prase. Ima različitih ovdje događaja. To je, mi smo prase i to je to. Jel ima neka, osim ovoga što se vrti tako lepo, jel ima još neka tajna sa čim ga prelivati ili tako nešto? Koliko sati treba da se speče? Trenutno 5 sati treba za ovako prase, treba 5 sati, samo vodom. Neko preliva vinom, neko pivom, ali samo voda. Aha, koliko je kilograma to prasence? 28. Aha. Koliko će biti kad se speče? Pa upola. 14. Hvala. Ima nas 6 u ekipi, a doći će na ručak 15 i to je to. Vidimo ovdje lep naziv, ajde recite kako se zove vaša ekipa i otkuda ovo nešto neobično? Pa ova ekipa se zove Komšije pa govore.
pošto smo teli su nazive i odazvali se me ovoj manifestaciji, Bakionici, a pošto smo svi ovdje ovaj krug rođeni u ovaj Bakionici, čak i groblje Požeško nosi je Bakionica, onda smo došli na 7 kuća, sastavili ekipu i onda je normalno i ovaj, jedan se ekipa pridružuje iz Beograda, koji treba svakog momenta, očekujemo, koji treba da stigne ovdje, isto je naš komšija i on se odazvao ovo našem pozivu. A zašto ovaj komšije pa govore? Eto, mi smo jedini eto komšiluku ovdje u Požegi izgleda, pa govorimo, eto, da smo imali nekog da ne govorimo, onda ne bi to sigurno stavili, eto, svi učestvujemo 7 kuća i tako sve su farmljeno tako radi. Dobro, vrlo zanimljivo. Recite nam šta spremate danas? Danas spremamo jedno jagnje na ražnju i salatu, naše tradicionalno piće, rakija, pivo, vino, eto. Ima neki poseban recept, sa čim se prelivo? Ništa, mama, ništa, obično to sve domaće, sa vidi se, vatra, ovo čumur, šljivovina, tu je šljivovina, možete snimiti šljivovinu, koja je specijalna za jagnje, ništa više, naša specijalna jasa. Koliko je težine jagnje? Težine jagnje je bilo oko 36 kila. Prvi put smo na ovom događaju, ima nas troje i babić i ekipa i to je to. Šta kuvate? Gulaš od svinjskog mesa. Ili ima neki, vi ste jako mladi vidim, ovaj, ili imate, jeste naučili ili ste negdje reći? Završio sam tu školu, u gostiteljstvu, da. Ajde nam reći neki sastojak, možemo li da znamo? Pa, sastojak. Šta ide nešto specijalno, neki začin i sve ostalo? Začin i ruzmarin, majčina, dušica, kim i to je to što ide. Ostalo, luk, meso? Naravno, to sve ostalo. Što ide, luk, meso, beli luk i to je to. Prvi put sam od na manifestaciji, iz Lokse sam. Ima nas trojica u ekipi, sprema se srneći gulaš. Šta meso ide, pretpostavljamo luk, otkud baš izbor na crnetinu? Pa, pošto sam lovac, ja i druga, često spremamo, pa staknućemo loviti. Dobro, ili ima neka posebna tajna? Pa, pitanju su začini, što više začina, to bolje gulaš, povrće, luk, paradajz, majčna dušca, nana, svašta šta ima. Evo smo kod kotlića, koje ekipe? GSP. Da. Šta znači to GSP? Pa evo, vidite, gledamo svoja posla, znači ne mešamo se u poslove drugih. Gledamo da napravimo danas nešto od jela koje će biti zanimljivi i normalno da se na kraju se to pojede. A šta je to što će biti zanimljivo? Pa bit će vjerojatno pasulj i gulaš. Za sad. Je li ima neki poseban recept, nešto, neka tajnica da možemo da znamo? Ima 4 travke, to su čuvene neke začini naši koji su tu, eto, tajna mala. Koliko vas ima u ekipi? Nas 5-6. Trenutno nisu svi članovi tu, ali pristižu. Je li inače dolazite na ove na manifestacije? Pa da, bili smo na skoro svim manifestacijama do sad. Evo još jedna ekipa, kako se vi zovete, koliko vas ima i da li je ovo prvi put da ste na ovakvoj manifestaciji? Pa je drugi, treći put, otanje ekipa, taki naziv, malo smo zakasnili i to je to. Eto. Dobro, šta spremate? Pa prase, bit će rošti tu i prase je glavno, znači jelo. Dobro, ovo prase izgleda malo veliko, koliko ima kilo? 35 kila žive vage, 3 je zaklano, znači ima jedno 15 kila pečenja, bit će spečeno prvoklasno. Koliko mu treba sati? Sati, 6 sati, na mandalu. Hoće li moći da se pojede? Pa, može, kako ne može. Gdje nije se pojelo do sad. Evo ekipa sljedeća je koja, kako se zovete? Kip Kop. Koliko vas ima? Ima nas 10. Šta kuvamo danas? Kuvamo kotlić gulaša i jagnje jedno pečemo. Da nije mnogo, da nije malo? Ono neće biti, bit će gosti u pojišće, se nikad nije ostalo. E dobro, ajmo neki sastojak, ima li neka tajna, sve to pitam, ali niko da mi kaže ništa posao. Ma nema tajni. Mi to... Kotlić je od divljači, inače, meso, začina, luka, bibera, lovora i svašta nešto. Dobro, kuvate li kući kada ste ovako vredni ovdje? Ponekad. Kad je društvo u pitanju, kuvam, inače, šta, ovako ne. Šta nam rade Cvetko i Vihor? Cvetko i Vihor odmaraju. Spremaju se za štraparijade. Kovačević je Elvod, Vojkan Kovačević. Vojkan je predstavljen ekipu. Da li ste prvi put na ovom? Prvi put smo od ove godine osnovali ekipu za ovakve manifestacije. Tu smo ja i moj komšija Nikola Mačak, njegova je firma Elvod, pa zajedno imamo u ekipi nas 5-6 koji idemo stalno zajedno i tako smo rešili. Od ove godine krećemo kao novi na sve. Šta, nema ovdje ništa, sam tamo ljute papričice, šta će da bude ovdje na ražnju? Jagnje na ražnju, da, a tamo će roštilj naravno. Koliko je jagnje? 30 kg. Ja sad pitam da li može ovo sve da se pojede danas ovdje?
Poješće se koliko se pojede, šta ćemo, ne možemo, što ostane, ostalo je nebitno. Evo ovaj pravi kuvari sa kapicom i sa sve, jel tako? Keceljče, gde je, tu je maramče, dobro, šta kuvamo danas? Spremamo teletinu iz posača, rolovanu, hajdučki ćevap i prasence jedno kao dezert. Ekipa se zove kako? Ekipa se zove Jeep Team Požega. E dobro, ajmo to prvo jelo, šta si mi rekao, koje je prvo jelo? Rolovana teletina iz posača. Je li to počelo, je li to ono tamo, je li tako, je dobro? A ovo drugo, ovo je neka tajna, je li tako? Hajdučki ćevap, jeste, sa tajni recept. A šta je tajni recept? Daj mi šapni, šapni. Šta bi onda bilo tajno? Samo ja da znam. Pa reću ti posle. Dobro, i ovo, šta je ovo, jaga? A nije jaga, ovo je guda. A guda? Guda. To je mala guda tigrasta, to je tigrasta nova sorta, tigrasta guda. Aj nam sad predstavi ekipu, koliko vas ima u ekipi, jeste li bili još? Ima nas 20-ak, idemo na sve jade koje imaju, mi na sve jade posećujemo, to je grupa entuzijasta koji vole da se druže i to je sve. Dobro, kad ste ovako dobri ovaj, za ovo meso, kuvate li kući, što pomažete li supruga? Svaki dan, non stop. Peremo sudeve, usisavamo, peglamo, sve. I kući i oko kuće. Vi ste divni muškarci. Pa divni. Trudimo se. Hvala lepo. Vas ima u ekipi, šta spremate? Desetak, spremam gulaš. Da. Od kog mesa? Svinjskog. Kakav je recept? Ajde, recept. Ne znam, tajna. A tajna je, ili ne znaš ili tajna, šta je? Kuvar neće da. Evo nas kod jedne ekipe isto zanimljivog naziva, kako se zovete? Šio mi ga Kisi. Kisi? Da, to je moj fah, šnederski. Stari zanavtija iz Požege, a ovo je spoj penzionera i mlađih ljudi je. Da. Svi su šnajderi neki? Ne. To je moja ekipa s kim se družim svaki dan i to je to. I šta, kuvate danas? Kolenice. A predjelo, roštilj. Pa divno. I šta ide, kako se ove kolenice kuvaju? Pa kolenice, vrlo prosta stvar. Na što, da uzmemo nešto da radimo što nije u našem fahu, ovo je lično najlakše da radimo zbog druženja, da imamo vremena da se družimo. To je Ovgaj. Kako se zove ekipa? To je Ovgaj. To je Ovgaj. Dobro, kakva je ovo ideja da se donese čitav šporet? Pa šta šta vjada, možda imaš više vrsta jela. Dobro. Za ove koji mrse, ovo je škembić u sosu, ovo je beli bubreg. Od bika ili mudijada što kažu, a ovo je treća plava, kuvana lešo. A ovdje se kuva kalindžo. To je džigarice. Džigarice. Sve, različite. Jes, džigarice od čega želite. Eto. I ima li neka tajna za nešto? Nema tu tajna, to je prosta stvar. A pitala sam vas malo pre kako ste donali ovaj šporet ovdje? Šporet?
A kom bijem bre? Ali otkud ideja da dođete sa sve što... Rekoh, ja da moja da, svaštar ja da moja da bude više vrsta jela. Toga je tako, pa dobro. Predstavite nam vašu ekipu, koliko vas ima, jeste prvi put inače na ovakvim manifestacijama? Pa prvi put smo na ovoj manifestaciji definitivno, a i prvi put se takmičimo, mislim uslovno rečeno, takmičimo u kulinarstvu, jer ovo nam je sad prvi put da pravimo gulaš, nemamo nikakve ambicije, to jest pobjeda će za nas biti ako to bude jestivo. I nadamo se da ćemo da uslužimo još ljudi tako. Dobro, ovo nije takmičarskog karaktera, ali ako bude jestivo, bit će super. Kako se zove ekipa? Tešo i Stefanović. Dobro, koliko vas ima? Ima nas četvoro trenutno, ali očekujemo još članova da nam pripomognu. Ajde da vidimo šta ide u ovaj možda jestivi gulaš. U možda jestivi gulaš, pa odlučili smo se za najklasičniju varijantu, znači svinjsko meso i teleće. Ako ništa, imamo šagarepu. Začine, luk, naravno sve što ide, ali to nam je sad ovo jelo sa strane koje ćemo očekivati u narednih nekoliko sati, ali pre toga imamo naravno roštilj, a poneli smo iznenađence, kako se zove iz inostranstva, ove bele kobasice, Weisswursteve, pa smo mislili to da ponudimo kao nešto različito. Pa ćemo vidjeti kako će da prođe. Evo nas kod jedne ekipe, vidimo ovaj probanje kašikom pa neki pogled u daljinu, je li to ovaj koncentracija za ukus da se dobro osjeća? Naravno, koncentracija čista. Ajmo, kako se zove ekipa i šta spremate? Pa ekipa, moja ekipa Lazarević Petar, spremamo gulaš od divlje svinje i srnetine, suvi gulaš i sa druge strane bit će kobasica od divlje svinje, da, tako. Fino. Je li ima neki poseban sastojak kada je divljač u pitanju gulaš? Pa nema. Samo... Ima pa nećete da kažem. Pa ima ljubav prema poslu, samo ništa više. Dobro, kuvate li inače kući, Petre? Naravno, ne kuvam. Naša ekipa iz Čestobradice, STK Ur Marko, prošle godine na svim manifestacijama smo bili. Ove godine ovo je prva manifestacija na kojoj učestvujemo i očekujemo da se sve ove ostale ponove koje su bile prošle godine. Šta kuvate? Gulaš. Gulaš. Od kog mesa? Gulaš ima malo divljači, juneće, svinjsko i tako, svega ima. Ima li neka tajna? Tajne imaju male koje svi znaju u stvari, to i nisu tajne. Mogu li ja da znam, pošto ja ne znam da kuvam gulaš? A ništa, malo to ima na kraju, oko svega toga da bi ostalo meso u kocki i ovo ono da se ne bi promenilo i tako. Presecanje vodom ladnom i to. Inače, ono ostalo je standardno kao kod svih. Kuvate li kući? Retko, samo ovako u društvu, to ostalo supruga radi kući. Kapitan u crvenoj majici, ostali ljubičastim, koja je ovo ekipa? Ovo je ekipa Imberga, inače prava stočne hrane. Mi smo svi kolege, prijatelji, drugari i redovni smo na ovakvim manifestacijama, tako da smo i danas, mada u malo okrnjenom sastavu, pozdravljamo i one koji nisu mogli da danas budu prisutni ovdje, ali borit ćemo se mi što smo došli, borit ćemo se. Da predstavite ekipu kako valja, tako? Sigurno. Dobro, šta se sprema? Je li teško ovako predstaviti ekipu? Ne znam se da li je teže nama ili onima što će doći kasnije. Ali u svakom slučaju, dobro je, za sad držimo se, vidjet ćemo dokad, imat ćemo podršku kasnije pa ćemo vidjeti dobro, kako dobro, izgleda. Pitam je li teško s obzirom da je roštilj i da je ovo šta, prsenca? Imamo roštilj, imamo sač, imamo prsenca. Aj, sač ima, šta je ispod sača? Ispod sača je junetina, teletina, krompir, standardna priča. Ja se nadam da će biti svi zadovoljni. Dobro, vi ste, vidim, svi mladi momci, da li ste oženjeni ili ne, nije važno, da li volite da spremate? Svi skoro oženjeni. Svi skoro. E, spremate li, pomažete li suprugama? Pa, da nije nas, retko bi imali svi po 100 kila. Ili je zbog brze hrane, ili je zbog što toga dobro kuvamo kući. Šalim se, kuvamo svi inače i kući, tako da... To je jako lepo. Dobra kombinacija. Janković iz Bakionice. Dobro, neka Janković. Dobro. Kuvamo gulaš. Evo, tu je znači, čorba, sprema se polako, prvo ide luk pa sve ostalo posle toga i takmičimo se ekipa, tu smo ispred sela i to je to. Aj dobro, jeste inače na ovim manifestacijama bili prošle godine? Ne, nisam, ovo mi je prvi put sa ovom ekipom, oni su bili pre mene, a ja sam sad prvi put takmičim sa njima. Dakle ste iz Bakionice? Da, odavde iz Bakionice. Imali neki poseban sastojak ili koje meso stavljate u... Pa stavit ćemo meso kod divljači, stavit ćemo, dodat ćemo sve ostale sastojke koji budu išli u sto i tako pravit ćemo da bude... Šta mislite, da li će moći ovoliko hrane da se pojede danas ovdje? Pa ja mislim da hoće, tu je to, uz malo piva, malo hrane, sve će to da ode danas. Baš tako prijatno. A kuvate li malo kući, supruzi pomažete? Ne,
Ne, ne kuvam supruzi ništa, kući ne pomažem ništa, samo kuvam ovako na ovim manifestacijama. A zašto? Pa zato što, ne, to je to. FK Bakionica, neki kotlić i ovdje se sprema, vidim Ražen. Ajde, predstavi ekipu, koliko vas ima? Pa nismo još u punom sastavu, ima nas možda 10-15, tu je gulaš, posle će biti prase, piće, bit će i neki utakmica, sportski program. Rekoše mi da si ti kapiten, jel si je kapiten ove ekipe koja kuva ili si kapiten ove ekipe koja igra? Kuva i ove koja igra, od ovih mlađih, a tu ima doći. Kako je protekla ova sezona već kad smo se kozirali? Pa tu smo u sredini, sedmi smo bili, ali s obzirom da smo se tek osnovali, zadovoljni smo. Jeste vi možda jedan od ovih mladih koji su sve ovo raspremili, sredili i organizovali? Odnosno, doprinjeli da se ovo organizovali? Pa jes. Tu i nadam se da će i sljedeće godine i narednih godina da će se ovo ponoviti. Ekipa lovaca, je li tako? Lovačko udruženje Knjaz Miloš Požega, koje tradicionalno nastupa na svim manifestacijama u opštini Požega i šire u cijeloj Srbiji, da uveliča sva veselja i druženja koja postoje u Srbiji. Šta spremate danas? Danas spremamo roštilj, spremamo pečeno prase, piće, druženje i to je naša uža specijalnost. Koliko vas ima u ekipi? Koliko vas ima? Otprilike oko 20 nas. Odlično. Inače, posećate ovakve manifestacije redovno? Redovno u cijeloj Srbiji. Od Bele Palanke do Bačke Palanke. Bakionička svaštarijada nije imala takmičarski karakter kada je pripremanje jela u pitanju, ali je naravno imala taj karakter u sportskim aktivnostima kojih je bilo na pretek, počev od bacanja kugle, prevlačenja konopca, zatim fudbalske utakmice seniora gde su se sastajali fudbalski klub Bakionice, fudbalski klub Jedinstvo iz Kalenića, zatim utakmice mlađih kategorija gde su nastupali fudbalski klub Sloga Požega, OFK Požega, ženski fudbalski klub Požega i fudbalski klubovi iz Dobrinje, Zdravčića i Pilatovića. Čitavu manifestaciju potpunio je trubački orkestar Zlatni zvuci.